I pozdrav svima ljudi, Ferdi ovdje i ljudi dobrodošli na novi klip. Danas pravimo reakciju na horror klipove, znači ne horror klipove brate, znači samo horror. Vidjet ćemo horror dana kako će biti moja reakcija, znači ljudi pravimo znači reakciju moju na horror klipove, znači ajme da počnemo da vidimo na klip kako će biti moja reakcija horror. Ajme. Čekaj samo. I evo ga ljudi, počeli smo. Čekajte da ga pratimo nazad. Malo to pomenjam. Evo ga ljudi, za 7-6 počinje taj video. Čekaj moja da mijenja. Evo ga ljudi, level prvi, idemo. Čekaj da vidim što se ne čuje. A evo ga. A u ljudi, evo, strašne slike neke. Wow, šta je ovo ljudi? Bit će tu video? Sve što ja vidim, vidite ćete vi. What the fuck ljudi, šta je ovo? What? Neki kovan dole brate, šta radi tu? I ova neka lutka 100% ljudi. Nije ništa opasno, za sad prvi level ljudi. Brate, evo je neka biba i tamo neka. Tu. Šta je ovo? Ljudi. Vidi, za sad nije ništa strašno, možda bit će video neki. Vidite isto što ja vidim. What the fuck? Dobro, za sad lutke, brate. Naježio sam se. Level komplet, idemo. Sad neki video, a? 100% level 2, idemo. Šta je ovo ljudi? A kako video, evo možete da vidite kako ide, ali što je celna slika? Level komplet opet. Level 3, prošlo to, šta je bilo ništa? Evo video. Šta je ovo iza njega? Ljudi, iza njega. Jebeno. Krv, brate, Evo, kola, brate. Prošla je neka iza njega. Hoćeš da vidi da ima neko, nema nikog ovdje. Ne znam šta piše ovdje. Aaaa! Što vidjeli ljudi? Ne seri! Ja sam se naježio ljudi. Ne znam ljudi, ne znam. Oh my god, ljudi, šta je ovo? Au, iza nje. Au.
A ljudi, ovdje ćemo da završimo klip. Ako ste uživali, ostavite like i subscribe. Ako želite drugi deo da pravim ovo reakcija sa drugom ili sam ili tako nešto, ljudi, ostavite 25 lajkova na ovom videu. Ja pravim drugi deo, ljudi. Pozdrav!